Poštovani gledalci, dobro jutro, dobro jutro Srbijo, dobro jutro svim našim gledalcima. 9 časova i 15 minuta, centralna tema današnjeg jutarnjeg programa sa gospodinom Nenadom Čankom. Dobro jutro i dobrodošli. Nenade, dobro jutro, taman smo u ovoj emisiji od tebe napravili Srbina. Kad juče smo videli jednu izdajničku izjavu za N1 bosanski, ne znam, rekao si, gde je ta izjava, crni mrak? Gde? Hoćemo odmah. Ajde, pustimo, šta je rekao? Ja ne znam. Evo da vidimo. Ve koju ste dali za... Da, ali nismo pogodili, imamo si još goru izjavu. Imamo još. U tom zagupljivanju je Srbija, osim severoistočne Bosne, negiraš postojanje Republike Srpske, otišla najdalje. Ja sam verovao da si pak ti pametan čovjek. Kako mogu onaj jedan autobus i onaj jedan kombi koji su uvaćeni pred Beogradskom arenom da stanu nekoliko desetina hiljada ljudi? Prvo, to je samo jedan deo opšte atmosfere koja je vladala na ovim izborima, gde to jedan autobus, jedan kombi, to je, ja razumem tvoje nesnalaženje sa ciframa, pa onda ajde neka bude. Pa ni kao sardine ne mogu da stanu u taj autobus. Naravno ne mogu, da što nije bio jedan nego stotine. Gde, kako i nisu uvatili? Pa što ima da ih hvataju? Pa što i nisu slikali? Hoće li ti kaže nešto, evo, da ostavimo na trenutak to, mada bih podsjetio na kolone beogradskih tablica pre dve godine, tri godine, 2020. godine, na glasanju u Srebrenici, recimo, kada su iz Beograda dolazili da glasaju u Srebrenicu. Podsjetio bih na sve one koji su dolazili na litije u Crnoj Gori da prave tu rijeku slobode po Crnoj Gori, koja je dovela do toga da najgrđa četničija sada... Dovela do slobode u Crnoj Gori. Kakve slobode? Po Crnoj Gori je sloboda. Tamo je ponosno biti Srbin, konačno. Ranije nisi smeo ni u komunalnom da radi. Srbin. Ni u kanalizaciji nisi mogo da budeš Srbin. To što ti zoveš Srbin, to nije nacionalna pripadnost, niti etnička, nego politička. Jer je najveći Srbin ono malo džubre Dritana Bazović. Da ga vidimo. Evo vidimo. On je sve više Srbin. Pevao je pesmu od Topole pa do Ravne Gore. Normalno. On je veći Srbin od svih tamo samoproglašenih. Od Prizrena do Rumije, Dritanov se barjak vije. Da, fali. Evo videli smo, ne vidimo baš tačno, zagrljeni Milo Đukanović i Šešelj. Da li je moguće da Milo Đukanović više poštuje Šešelja od tebe? Ti si mu u ovoj završnoj fazi kad je već prilikom silaska s vlasti. Da, ta fotografija... Ovo je na vrhuncu Milo Đukanović. Slušaj me, ta fotografija je nastala u trenucima kada je Milo Đukanović prvi put izabran za predsjednika Crne Gore. I ta je fotografija nastala zato što su svi predstavnici u tom trenutku savezne stranaka koje su imale poslanike u saveznom parlamentu Srbije i Crne Gore su bili pozvani na tu proslavu povodom izbora Mila Đukanovića za predsjednika Crne Gore. Uzeo rečeno i ja sam bio prisutan na toj proslavi. Ali više je razgovarao sa Šešeljem nego s tobom. Otkud znaš? Ti si mu bio sporedan. Otkud znaš? Jer su to bila dva najveća Srbina tog trenutka. Otkud znaš? Reče mi jedan čovjek. Ma naravno. E sad, koja je neprijateljska sila tebi napisala da to čitaš preko televizije? Čitaj ovo što si doneo. Ovo što sam doneo? Da. Ovo sam doneo zbog toga što je pitanje legitimiteta ovih izbora. Ja ne mogu da kažem, jer to je posao za istražne organe, šta se dogodilo na ovim izborima. Ono što sigurno znam, to je da su naši prijatelji iz Demokratske zajednice vojvođanskih Mađara napravili jednu malu analizu uspeha, recimo, Saveza vojvođanskih Mađara, tradicionalnog režimskog partnera u delovima Srbije koji nisu Vojvodina. Dobro? Pa onda dođeš u poziciju da u Vladičinom Hanu, gde ima dva Mađara po potpisu iz 22. godine, dobiju 35 glasova. U Vranju 92 glasa sa 7 Mađara po popisu. U Leskovcu 116 od 14 Mađara po popisu. U Vlasotincu 78 od 4 Mađara po potpisu. U Svrljigu 10, Aleksinac 24, Pantelej 26, Crveni krst 23. U zapadnoj Srbiji Trstenik 31, Kruševac 108,
Aleksandrovac 41 Mađar po popisu. Novi Pazar 25, Kraljevo 66, Čačak 64, Gornji Milanovac 33. I ko će tebi da veri? Kragujevac 149. Ko će tebi da veri? Ovo su službeni podaci. Pa je li onaj Basta podaci nesreti registrovo u Bujanovcu Bunjevačku partiju? Ovo... Pa mu ništa nije falilo. Osim što su mu nije imao listu, zašto su mu od 10.000 našli 8.500 falsifikovanih potpisa. Dobro. Pa nije bilo dobro, kako, zato što... Evo pričaš o čemu. Ovo zato što cifre. Je tvoja stranka, kao i Šešeljeva, doživjela brodovom. Čak si ti, kao pametan čovjek, video kud to vodi. I da sve ono zašto se borio će biti poraženo na ovim izborima, pa si se izvuko i nisi ni učestvao u tome i pustio si ih niz vodu prvi ti, pa su onda doživjeli brodovom na izborima. To što sada pričaš je naravno laž u tvom najboljem maniru. Radi se o sljedećem. Ti si u ovom trenutku imao Liga nekoliko... socijaldemokrata je doživjela apsolutni poraz. Mogu da završim rečenicu? Izvolite. U uslovima gdje je glavni problem bio na ovim izborima referendumska atmosfera. Ko ne glasa za Srbiju protiv nasilja, taj radi za Vučića. Je li tako bilo? U tim uslovima gdje je Dragan Đilas, znaš kako svako ima izabranog lekara. Čekaj, ti smatraš da on izabrani opozicija. Mogu da završim. Da čujemo. U pitanju je, Dragan Đilas je izabrani opozicionar Aleksandra Vučića. Aleksandar Vučić je napravio jedan od 5 miliona, dao im ime. Ime im je napravio. Posle toga je napravio... On je odgovarajući dao izjavu. Napravio ime i proglasio Dragana Đilasa za svog izabranog opozicionara. Zašto? Pa zašto ne može da ga pobedi? Pa neće valjda nekoga ko nešto drugačije misli. Čekaj, od ti njine. Ti smatraš da je neka sila odredila Dragana Đilasa da pridavi opoziciju? Ne, nije neka sila, nego Aleksandar Vučić. Da pridavi opoziciju? Hvala Bogu. Čekaj, on je zloduh te opozicije koja ne može da pobedi nikad. Kako da pobedi? Pa ne možeš ti, nedavače Kosova, pobediti time što više nećeš dati Kosovo. Ne možeš ti nekoga ko neće da uvede sankcije Rusiji pobediti time što još više nećeš dati sankcije Rusiji. Ne možeš ti sa više nacionalizma pobediti nacionaliste. Sa više, ne znam, evropejstva pobediti one koji su non stop u razgovorima sa Evropom. Čekaj, pa čoveče, Vučić je na ovim izborima bio veći evropljanin, Srbin, nacionalista nego oni. Slušaj, ta ista opozicija ode u Nemačku i kaže mi ne da ne damo Kosovo, mi ćemo i ono što je do sada postignuto anuliramo. Sve misleći sad će da se dodvore Srbadiji koja će pre da izgine nego Kosovo da da. A glavni konflikt među tom Srbadijom je u tome ko je za dolazak autobusom na glasanje dobio 4, a ko 10.000 dinara. To je glavni konflikt. Koliko je plaćao Đilas? 4. Otkud ja znam, to ćeš vidjeti s njim. Ali pa hoću ja da postavim jedno drugo pitanje. 2000. Ovo ti... 2000. Ko je tebi rekao 2000? Izvinjam se. Otkuda 203 Mađara u Smederevu? Ja ne znam šta ti pričaš. Ma ja znam šta pričam. Ovo su službeni podaci koliko je SVM dobio glasova po Srbiji. Moje pitanje je glasi. Ali zašto ne čitaš koliko je Liga socijaldemokrata dobila glasova? Zašto to ne čitaš? Zašto bi to čitao? Pa ti si njih pustio niz vodu pre nego što su bili izbori. Nisam ja nikog pustio niz vodu. Nego kada imaš protiv sebe referendumsku atmosferu između Vučića i njegovog izabranog opozicionera, kojima je svrha da se sve drugo zatre u korenu, kada imaš situaciju u kojoj sve što misli drugačije van koordinata srpskog sveta, a to je Srbija, Republika Srpska, Crna Gora i naravno Kosovo ne damo, ali to nema veze, to ćemo vidjeti posle, a jesi primetio da niko nije spomenuo Republiku Srpsku Krajinu? Jesi kako primetio? Kako posle Oluje, kako da govoriš? Bravo! Niko nije spomenuo. Zato što su ti isti nacionalisti, ne spominjući Republiku Srpsku Krajinu, praktično poslali poruku sljedeću. Odakle god proterate Srbe, mi tu više nećemo da se mešamo.
I oni su najodgovorniji za to što se nad Srbima sprovodi genocid kao što je to urađeno u operaciji Oluja i u operaciji Bljesak. Je li neko reagovao? Je li reagovala Srpska pravoslavna crkva na ovo što se sada događa? Je li reagovala? Reaguje na sve, a ne reaguje na ono što se sada događa. Koliko ima kineskih tržnih centara? Koliko ima kineskih tržnih centara u ovoj zemlji? Pa ima ih dosta. Jel ima? E. Jesi video ti ovu ikonu? Jesam. Kineska. Je to kineska proizvodnja? Ja pitam, jesi video ovu ikonu? Ja nisam. Jesi video? Jeste vi? Evo, pogledajte. Pa ima pravoslavnih u Kini, šta? Izvijam se. Ne znam šta je. Pa otkad Hrist jede šta pić ima, bre? Pa modernizovo si. Otkad Hrist jede šta pić ima? Pa čekaj, kako to svetogrđe? Šta ti pokazuješ ovde? Ja pitam zašto Srpska pravoslavna crkva ne reaguje. Ja ovo nikada nisam vidio. Čekaj, si vidio? Na to ne reaguje. Na to ne reaguje. A reaguje na sve i svašta. Brine o Kosovu. A gde se prodaje ta ikona? To ćeš ti kao istraživački novinar naći. Odakle to? To si naručio. Ja ću ti ostaviti pa ti to lepo prouči. A moje pitanje glasi... Pa dobro, ima pravoslavna, ima hrišćana među Kinezima. S čemu ti pričaš? Pričamo o tome. Dobro, istina, Hrist nije... Šta su, Kinezi su inače poznati po svojim vizantijskim motivima. A pričaš tu. Pa dobro, znaš da je Srbija do Tokija, pa i preko Kine. To su ovi Srbi koji su... A istovremeno, imaš ovoga Nestorovića, ovog... To se zove, inače... Što se ljubomora na njega? Čovek je klinički slučaj paranoidne deluzije. Šta mu fali? Šta mu fali ceo srpski narod na njegovoj strani? On je čoveče bolestan čovek. Šta je prebo... On leči je, nije bolestan. Taj isti čovek je rekao da je korona najsmešniji virus u istoriji. Je li tako bilo? Dobro, on je rekao da je još više uveren u to posle svega. Je li rekao da je najsmešniji virus? Je li rekao da je najsmešniji virus? Od tog najsmešnijeg virusa je umro i Đorđe Balašević i desetine hiljada drugih ljudi. Od tog najsmešnijeg virusa. Sada, je li to ko ima plave oči, baba mu se jebala sa vanzemaljcima? Je li to rekao? Ne, rekao je samo ko ima plave oči da je vanzemaljac. I ti te psihopate, potpuno kliničke slučajeve, pretvaraš u ljude koji će da sede u najvišem zakonodavnom telu ove zemlje. O čemu mi ovdje razgovaramo? Ali ti nećeš da sediš i ni Tadić, ni Čeda Jovanović, ni Šešelj. Više vole Nestorovića nego vas. Naravno. Vi ste svi... počišćeni na ovim izborima. Zato što... Zašto ste svi počišćeni? Svi tvoji prijatelji su doživjeli brodolom. Jel ti pratiš šta ti govorim? Kad je napravljena referendumska atmosfera i kada su podeljeni mediji i da ti mene ne zoveš ovde zato što te zabavlja da vičem na tebe i što ti dižem gledanost time što vičem na tebe, ti, ja ne bih imao gde ovo ni da kažem, ni ovo da pokažem. Zašto Srpska pravoslavna crkva ne reaguje? Zašto Srpska pravoslavna crkva ne reaguje? Zašto ih to ne interesuje? Pa i si ti naručio. Njih ne interesuje. Čekaj, nema, evo, kruna je veštačka inteligencija, nema ovakva. Ovo si ti, tebi ništa u ovoj zemlji nije sveto, pa si naručio Isusa Hrista. Naravno, sve sam ja kriv. Sve sam ja kriv. Sve sam ja kriv. Beznačajni Nenad Čanak. Ništa van u biračkom telu. Niko i ništa. Pa gde su vam sada oni koji su neko i nešto? Gde je Saša Janković? Gde je Beli Preletačević? Gde su vam svi oni? Nema od toga ništa, bre. To su sve prevare za jedan dan. Koje služe tome da se ova zemlja gurne dublje u ludilo. Da ne bi neko pitao jednostavno pitanje. Gde su pare? I zašto se zadužuju ljudi i otkud Mađari po cijeloj Srbiji? Tamo smo se pomirili s Mađarima, imamo najbolje odnose u istoriji, pogledaj šta ti izmišljaš. Ovo ja izmišljam. Ovo su službeni podaci. Kako je službeni podaci? Službeni podaci sa izbornih mesta. Da li ti je žao kako su prošli tvoji prijatelji i Boris Tadić i Čeda Jovanović? Nemoj iskretati temu. Dobro, to si rekao. Ne, ja šta da mi bude žao. Oni su se odlučili da idu na ovo. Ti nisi hteo da se brukaš. Ne, nisam hteo uopšte da ulazim u ovo sve. Nisam hteo da ulazim u ovo i vidjet ćemo na što će sve ovde izaći. A ono što ja duboko verujem,
To je da kada se shvati da litije u Crnoj Gori, koje su pravljene kao, Bože moj, to sav srpski svet se sjatio da osrbi Crnu Goru. Pa jeste. Kada je, pa naravno da jeste. Pa evo, sad će ispasti 60% će se izjasniti kao Srbi. 85% govore srpski jezik, veruju srpsku pravoslavnu crkvu. Ja lično mislim, da je to malo. Ako budu oni brojali glasove, 99% će se izjasniti kao Srbi. Nije to sporno. Pa Milo Đukanović je upisao kao Srbi. Što bi rekao drugo... Jesi vidjela na popisu? Što bi rekao... Je pokazao... Hoćeš ti prestati kad ja govorim? Dobro, da čujem. Drug Stalin je odavno rekao... Danas je njegov rođendan. Evo, naravno da mu je rođendan. Ali evo, Šešelj je čestito i tebi i meni Stalinov rođendan. Naravno, zato što je danas najmračniji dan u godini. Pa nešto neka magla. Nije magla, nego je zimski solistici ili ti kratkodnevica. Da li to znaš? Da li znate šta je kratkodnevica? Svakako, ali... Bravo! E, odlično, najzad neko ko zna šta je kratkodnevica. Sarajevo sa indeksom kvaliteta vazduha 350, ponovo najzagađeniji grad na svetu, a u nekim delovima grada ta vrednost prelazi 400. Prema podacima servisa IQ Air, u Sarajevu trenutno je 60 puta veća zagađenost od vrednosti godišnje smernice Svetske zdravstvene organizacije za kvalitet vazduha. A zašto vas interesuje? Iza Sarajeva su jutros Delhi, Lahore, Daha, Karači, Kolkata, Kampala, Kuvajt i Kabul. Zašto vas interesuje kakva je zagađenost vazduha u Sarajevu? Zato što je najzagađeniji grad na svetu. Jel' tako? Da. A to što je bio grad sa najdužom opsadom za vreme u modernoj istoriji na svetu, to niko ne spominje. Da li to znate? Pitajte po ulicama Beograda ko je opsedao Sarajevo 4 godine. Pa nije ga Beograd opsedao. Ne, oči su im puni suze. Samo su oni koji su ga opsedali, platu primali iz Beograda. Polako, Nenade, polako. Nemoj ti meni polako. Da citiram samo druga Staljina, kome je rođendan. Nastan je divan dan, Džugašvili u rođendan. Dakle, kad su izbori, i citiram zbog izbora, kad su izbori dobro organizovani, ne moraju biti ni održani. Dobro, evo ti si je stavio na stranu te izdajničke opozicije, na stranu Đilasa. Ja se stavio na stranu Đilasa. Da. Si lud. Pa ne znam je li što on na Đilasa. Da li je lud? Ne znam ko je lud. Da li je lud? Ne znamo ko je lud. Kakav? Pa jel ti shvataš da je to sve, čovječe, dogovor od početka? Ima i tvojih ljudi. Ima. Ima i tvojih učenica. Ima sve. Ima. Ima. I ti si odgovoran za to. Jeste. Ima tamo ljudi koji su bili u Ligi socijaldemokrata Vojvodine, a sad su postali Đilasova moralna horizontala. Horizontala. Šta sam rekao? Moralna horizontala. Moralna vertikala. Vertikala. Već nešto. Da, po dobro je horizontala. U svakom slučaju, nije ni važno. Poenta je ta da je čitava ova priča nešto... Je bi ti išao s njima? Ajde. S kim bre? Gde bi išao s njima? S kim da idem? Ti si evropski čovjek koji ja, je bi išao sa tom proevropskom... Ko je proevropska opozicija? Pa oni kažu da su oni. Pa jedina proevropska opozicija su ti bili ova Srbija na zapad. To bi dao jedino što je proevropsko... Pa jesi ti glasao za te? Moji? Koji su ti? Šta te briga za koga sam glasao? To se ne pita. Pa ja bi glasao i za tog Bastu i on je evropski čovjek. Pa ali nije mogao, nisu mu listu odobrili zašto je od 10.000 potpisa, 8.500 bilo potpisa. Ali ajde, za njega možemo da verujemo da je evropski čovjek, jer je bio Čankov teohranitelj i onda ga je Čanak zarazio sa Evropom. Ja zarazio. Zarazio si ga sa Evropom, iako mu se firma zvala Moskva Trade. Šta je brez toga? Evropejstvo je kao aerosolno zarazna bolest. Ali ovdje evropejstvo nije ni epidemija. Nekad je bilo epidemija, sad nije. Evropejstvo je uspešno zatirano zadnjih 10-15 godina. Ima lekovi za to, srpski lekovi. Da, srpski lek. Srpski lek. Da, kao protiv korone, što bi rekao doktor Nestorović. Evo, doktor Nestorović je, znači, rakica, slaninica. Slaninica i beli luk. I beli luk, normalno. I to je sve te Evropljane počistilo. Naravno, počistilo zato što svako normalan pobegne kad smradiš. Mislim, to je nekako potpuno logična stvar, nema tu. Da. To je obično, znaš, kad se ide na te evropske sastanke, ne der se belog luka, oni pobegnu, jer su što dokazuje da su oni vampiri i da su im se babe jebale s vanzemaljcima, kao što sam u prethodnom izlaganju naveo.
Je li tako? Čekaj, vidiš ti nešto svetlo. Šta? Je li ima? Ima tu nešto svetlo što nas vodi ka Evropi. Ka Evropi? Da. Čeče, tebi jasno da u ovoj zemlji pola ovih kao političara, pola radi za Rusiju, a Kremlj, a pola se boji Rusije. To ti je čitava priča. Pola radi, a pola se boji. A ti se svuda pričinjavaju Rusije. Ma ne pričinjavaju se oni meni, čoveče. To je kao, izvinjam se, je li vas napala to neki insekt, neki vas napala nešto? Ko te je napao? Ma, muva. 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 Ruska. Sad bi on rekao, pričinjavam se. To što leti oko vas, ne, to ste se pričinjao. Nije, pa to su dronovi sa jedne protivničke televizije ne, pa proizvodi dronovi. Stvar vrlo jednostavna. Ja sam ti govorio u ovoj emisiji koliki je problem sa ovim, koliki je problem sa otvaranjem fronta na Balkanu. Posle je to i Zelenski po svojim obaveštajima. Je, postoji realna mogućnost da se otvori front na Balkanu. Realna je mogućnost da napravi Dodik cirkus u Bosni, to je realno. Ja se više bojim Kurtija nego Dodika, za razliku od tebe. Ja se bojim zbog toga što posle Banjske se niko neće usuditi to da radi, jer je to propao fazon. Ali, tamo je bio pokušaj, nije uspeo i to, od toga se diglo ruku. Da, ali Kurti pokušao na, po svaku cenu Srbiju da uvuče u sukob s NATO. U šta? U sukob s NATO. Čovječe Boži, moje pitanje glasi. Da li je neko primetio da je za vreme izborne kampanje 4200 automobila na severu Kosova preregistrovano na kosovske tablice. Je li primetio neko? Koliko je automobila zapaljeno zato što je ovaj prešlo na supromene tablice? Nula. Koliko je bilo pre toga automobila zapaljeno? Desetine. Je li tako bilo? Je li tako bilo? Kaži, da, nemoj mi tu čitao ono, sam u novinama, a novine vlaži. 1100 pasoša kosovskih je podeljeno na severu Kosova za vreme kampanje, dok su svi ne davali Kosovo. Dakle, to sve sam go hokštapler i prevarant, znaš? I nema od toga ništa. Ako neko ja hoće... Ja mogu da te razumem, ne da ti si retko pošten čovjek, teško da se uklapaš u ovo novo doba. Vreme te pregazilo. O, vidi, za nas poštene ljude ovde nema šanse. Kako ćemo mi s tim prevarantiti? Ja ne volim da pričam o tome, ali evo reći ću ti dve stvari. Evo, profesor Nestorović je mnoge ocenio kao prevarante. Da, dobro. Pa dobro, mislim, ono, čovjek verovatno je razgovarao s radijatorom, pa mu on rekao. U svakom slučaju, hteo sam da kažem sledeće. Za 33 godine mog bavljenja politikom, 33 godine, sam došao u poziciju da nemaš za mene ni jednu finansijsku aferu, je li tačno? Da, ne, ne čujem. Pa ne znam, nju te nisu uvatili, su te držali daleko od para. Jer su znali da si sklon. Da biće se, da je to. Da, da se omrsiš da, gde god da, vidio. Da, da, da. 33 godine sam, da, su uspeli da me drže dalje od para. I druga stvar... Jer ne znaš šta će s para. I drugo, niko mi nikad nije, ni u jednim demonstracijama koje sam pravio, ni povređen, ni poginuo. I to su dve stvari na koje sam najponosniji u svom političkom životu. I meni je to najvažnije. I da sam ostao, što sam govorio 90. godine, evo 2023. sad će biti 24. govorim isto. A to je da Srbija bez decentralizacije, bez autonomije Vojvodine, bez punog priznanja, iz druge strane, još jedna stvar, ova dvojna državljanstva su svinjarije. Da se mi odmrzujemo. To što kako ako može u Nemačkoj, ako može u Americi, što ne bi mogao ovdje? Vidi, to je kada, budemo, gora... kada budeš imao denacifikaciju ko u Nemačkoj, možda razgovaramo. Pre toga ne možda razgovaramo. Zato što svi imaju svoje domovine, koga, a Srbija im dođe hobi. Znaš, denacifikacija... Moja država, Srbija, nije nikom hobi. Ali denacifikacija Hrvatske nije izvršena posle, zašto mi... posle Jasenovca. Zašto? Ti bi denacifikovao ne... Srbiju, a ne Hrvatsku. Jasenovac je bio 40. godina prošlog veka. 70 godina čekamo denacifikaciju Hrvatske. 70 godina? Da. Pričaš gluposti. Kako te pa nije čekaj, sramota? Kako te... Kako te nije sramota? Čekaj. Kako te nije sramota? A sad je to ozbiljno. Zašto? Da pričaš gluposti. Kakve gluposti? Pre svega mene interesuje Srbija. Srbija ne može biti taoc čekaj svakoga kojem padne na pamet, čekaj, da dođe ovamo. Čekaj, ti podržavaš Hrvatsku, Bošnjačku, Muslimansko-Bošnjačku federaciju, da, podržavaš Crnu Goru, podržavaš Kosovo, zamislim, sve podržavaš, sve osim Srbije podržavaš. Ne, nije tačno. Ne, nije kad tačno. Si posljednji put neku lepu reč za Srbe i Srbiju rekao?
Za Srbe iz Srbije? Kad si rekao? Za Srbe iz Srbije. Srbima i o Srbiji. Kad o Srbima? Da. A ti zaboravio sam ja Srbim? Pa ne ličiš. Ne ličim. Pa da, evo, prvo, tebe liči ono Srbije. Ne smrdim i ono kao, imam... Ne, ima finih Srba, ali ti ne spadaš u to. Izvijam se. Moj divni prijatelj, za koga sumnja da možeš sumnjati da je Srbin, gospodin St. Protić, Milan, pogledaj šta on misli o ovim izborima. A njemu ne možeš da prebaciš da nije Srbin. Evo, ima generacija i Stojan. I koji kaže... Proti, šta je on rekao? Meni je Milan St. Protić razočarao. Kaže, vlast je rekla narodu da glasa za Nestorovića. Pa čekaj, je on normalno šta je rekao? Koja vlast je rekla Srbima da glasaju za Nestorovića? Misliš, glasali sami od sebe? Pa, zaljubili se, šarmantan čovjek. I to se zaljubili tako da su linearno po celoj Srbiji svi dali 4,2% za njega. 4,7, 5, 4. Nemoj da izmišljaš, pogledaj rezultate. Čekaj. Pogledaj rezultate. To je čist inženjering i prevara. Kakva prevara, Nestorović? Evo ti ovo. Nemoj da mi govoriš protiv Mađara. Gledaj, čekaj, neću ne ja nacionalnu, Mađara. Versku ne mržu ja da širim. Protiv Mađara. Kraj. Ovo, ne, prekini. On širi sam... nacionalnu, evo, versku. Protiv, o rezultatima izbora vi ne udarate na političkog protivnika, nego na zid koji je neoboriv. Ovo što ti daje... Neću da čitam. Je uradio... Ajde, dosta. To je, su radili naši drugovi iz demokratske zajednice vojvođanskih Mađara. Pa nisu, oni bi to rekli. Ajde, idemo dalje. Dobro, hvala vam što ste bili kod našeg programa. Bilo je izuzetno zanimljivo. I hvala vam što niste vikali i vama i vama. Čim je bre opasno i u kafani, sve ti možete prebijeti. On ima ovaj štab, toliki ljudi su prebijeni od njega. On je sklon kafanskim turčama. Mi sad nastavljamo dalje.